Hristos Voskrese, dragi moji Srbi i još draže Srpki. Dođo smo eto i do tog najvećeg hrišćanskog praznika. Dođo smo i do te radosti Hristovog Vaskrsenja da proslavimo po ko zna koji put, ali bojim se da ova proslava će biti zadnja mirna proslava koju ćemo imati. Bojim se da će vrlo brzo mnoge stvari da se promene, kako u ovoj zemlji, tako i u celom svetu. Šta će biti i kako će biti, to sam Bog zna. Jel, sve u njegovim rukama, znate. Sve procene i sve prognoze, predviđanje i to ne mogu da uopšte precizno daju sliku šta se to u stvari danas u svetu dešava i kojim putem će se kretati dalje sva ova priča koja nas očekuje i koja nam predstoji. Da će biti dobro, siguran sam da neće biti dobro, jer već vidim da se tu priprema teren ovde na Balkanu, malo da nas podsete kako je bilo 90-ih. Vidim da tu već potpaljuju malo ovog Dodika, vidim da se Crnogorci nešto mnogo oštre i svašta nešto se tu događa, ali ono čemu mi treba da razmišljamo u ovom trenutku, gde smo mi tu i šta mi treba da uradimo po tom pitanju. Znate, ja stalno pominjem taj Đurđev dan. Previše se približio, znate, imamo još nepune dve nedelje do Đurđevdana. A taj Đurđevdan je po meni nekako prelomni datum bio i ostao, bio u istoriji našoj, a i ostao je i sada. A svi ovi svetski zlikovci uvek vole da nam spreme neko iznenađenje na naše najveće praznike. Kako Đurđevdan je jedan zaista od najvećih naših praznika, kako je Đurđevdan nešto što je bitno i za samu Rusiju. Jel, za Boga, oni imaju na ovom svom grbu Svetog Georgija koji ubiva Aždahu. Mislim se nešto da li će možda taj Đurđevdan ove godine da bude malo drugačiji nego prethodnih godina. Šta će biti, vidjet ćemo ubrzo, ali kažem, ne nadam se ničem dobro. Rusima svaka čast, oni rade to što rade. Kažem, opet ponavljam, pošto i prošli put sam o tome pričao, mislim da im nije baš sve krenulo po planu kako su oni mislili da će to ići. Vidim da sam napadnut tamo od razno raznih, kako ja pojma nemam, kako sam ja glup idiot i tako dalje, i lopetam i ostalo. Znate, samo ja bih zamolio gospodu koji su se javljali i oni koji će se javljati da meni ništa ne znači to što sam glup. Ja znam da sam najgluplji od sve dece, ali ja vas molim da izađete s nekim argumentima, da kažete gde sam ja to glup i šta sam ja to rekao što nisam trebao da kažem i što ne stoji, da bih ja mogao da vam odgovorim, znate. Jer ja ništa ne lupetam neargumentovano, ja ništa nisam do sada, u svim ovim pričama koje sam do sada imao, ja nisam nikada ništa rekao što nije dobro provereno. I zato uvek izbegavam, pogotovo sada. Sada je vrlo osetljiva situacija, sada se planovi menjaju iz dana u dan. I sami Rusi, i ti Ukrajinci tamo, i Amerikanci, i Britanci, i Nemci, i Francuzi, i svi menjaju svoje planove iz dana u dan. To ste mogli da primetite. Ne moram ja to da vam kažem. To što ja ne ljubim Putina onoliko koliko bi po vama trebao da ga ljubim, to je druga priča. Jer ja imam svoje mišljenje o njemu i ja mislim da on u ovom trenutku možda i ne čini najbolje za svoju zemlju. A ono što mogu da primetim, a to ste i vi verovatno primetili, da se Šojgu ne pojavljuje skoro nigde. S vremena na vreme ga puste par minuta
negde pred neku kameru i to ne da priča, nego ga samo slikaju, a ni druga osoba na koju ja tipujem kad je Rusija u pitanju, a to je Nariškin, ni njega isto nešto nema da se eksponira. Znači, postoji nekoliko ljudi koji su tamo određeni da budu nekakvi portparoli, nekakvih službi, nekakvih jedinica vojnih i tako dalje. Ljudi jednostavno koji rukovode nekim operacijama koje se odvijaju tamo na teritoriji Ukrajine. I to je normalno, naravno. Treba i ruski narod, a treba i ceo razuman svet da čuje šta se to tamo događa. Znate, jer slušajući ove ovamo zapadnjake, to je, mislim, takva budalaština i takvo lupetanje gluposti. Znate, kako ono reče Njegoš, sve se čovek bruka sa čovekom, gleda majmun sebe u zrcalo. Znači, ti Amerikanci prvo bi trebalo da pogledaju u ogledalo šta su oni radili po svetu i kakve su oni zločine pravili i šta su oni sve uradili raznim narodima širom sveta. Svatati. Pogledajte samo taj Japan gde su bacili te dve nuklearke. Pogledajte onaj Vijetnam gde su bacali onaj narandžasti agens. Pogledajte Afganistan, pogledajte Irak, pogledajte sve njihove intervencije gde su od Drugog svetskog rata pa na ovamo oni umešali svoje prljave prste. Pogledaj se šta se sve tamo izdogađalo i koliko je u zadnje vreme kad su ti mediji postali već, znate kako, danas svako u džepu ima kameru. Danas svako u džepu ima audio snimač, sve je to u mobilnom telefonu, fotoaparat, znači sve je to u mobilnom telefonu. Znači više se ne može izbeći istina u tom smislu. Znači negde će neki snimak da se pojavi. Negde će neki snimak da demantuje ono što oni, recimo, evo sad vidite kako Ukrajinci montiraju tamo, pokušavaju da naprave neki njihov račak, pokušavaju da naprave neke njihove merkale. Danas sam gledao snimak gde na nekom trgu ili ulica možda malo šira, izvrnuta dva automobila, kao tu takva eksplozija bila da je izvrnula dva automobila na krov, a nijedan prozor nije razbijen na okolnim kućama. Znači, tu su dva automobila, a 5 metara odatle prozor ostao čitav. To je nemoguće. Znači, svako ko je imao prilike da bude u ratnoj zoni, on će reći da to ne pije vodu nikako. Znate, to mora je bar jedan prozor da bude razbijen. Znači, od te detonacije ne jedan, nego svi su bi trebalo da budu razbijeni. Tako da, danas glavnu ulogu u tim sukobima upravo igra taj medijski rat. Znate. Šta je to što ljude u svetu vuče da slušaju zapadne medije i da njima veruju baš, meni to nije, nikad mi neće to biti jasno. Znate. Znači, ako vi postavite slike i evo sad vidim, Rusi se sve češće pozivaju na ono što se događalo u SR Jugoslaviji, odnosno Srbiji. Srbija je uglavnom nastradala u tom bombardovanju 99. godine, Crna Gora tu nije osetila skoro ništa. Tako da, u odnosu na ono, mislim, šta je Srbija pretrpela sve. I gađanje tog putničkog voza u pokretu i svašta je tu nešto bilo, sjetite se i sami, da ne pominjem više ono, postaću dosadan sa tim, jer svi već znamo čime su se oni služili i šta su radili, znate. I sad, znate, u sklopu cele te priče ja danas čujem kako postoji neka inicijativa nekih građanera koji pokušavaju da N1 televiziji i Nova S izdejstvuju nacionalnu frekvenciju. Pa da li vi zaista hoćete da vam taj CNN servira svoje prljave i lažljive priče, ili hoćete da
uzmete, nađete jednu televiziju koja je neutralna, ne mora uopšte ona sada da drži stranu ovoj drugoj strani u sukobu, ne mora ona da bude proruska, nije uopšte nužno. Nađete samo jednu objektivnu informativnu kuću koja ćete dati nacionalnu frekvenciju i koju ćemo moći svi da gledamo i da dobijamo nešto što su koliko toliko validne informacije. Jer sve, pazite, ako mene pitate, informacije mogu da se pokupe ako znate da ih filtrirate. Na RTS-u vrlo često promakne nešto što ne bi trebalo da se desi. Na Happy-u čak se otvoreno neke stvari pričaju, tu se diskutuje. Pazite, tu je bila jako ozbiljnih diskusija o COVID prevari, o prevarama oko ovih imunizacionih sredstava i tako dalje. Znači, tu su vrlo ozbiljni ljudi pričali o vrlo ozbiljnim stvarima i argumentovano dokazivali da ta priča ne pije vodu. Prema tome, dajte nam jednu kuću koja će nam davati takve informacije, ali 24 sata. Znate, da ne čekamo onu Jovanu, zaboravio sam, pošto su tamo na Hepiju ima tri Jovane, ali ova žena je zaista okej, ona je upravo dovodila te bitne ljude u studio i ona je sa njima te intervjue radila, mislim njih bude po četvoro, petoro u studiju i onda ti ljudi iznose nešto što je zaista istina. Naravno, uvek postoji i druga strana, uvek dovede nekog ko je oponent ovim glavnim likovima, jer čisto zbog ravnoteže. Znate, ono, novinar mora da sasluša, ja sam počeo u novinama da radim, ja znam da novinar mora da sasluša obe strane. Ne može da donosi zaključke samo na osnovu priče jednog čoveka ili jedne strane. Moramo uvek imati, da bi imali celu sliku, moramo saslušati jednu i drugu stranu. Ja nemam ništa protiv toga, shvatate. Da mi svako veče klepeta po televiziji onaj, kako se zove, onaj glumac, Zelenski, neka njega. Ali hoću da isto toliko vremena koliko se posveti njegovom klepetanju, da isto toliko mogu da čujem nekog pametnog čoveka sa ove ruske strane. Pa onda bi imali neku ravnotežu. Međutim, mnogo češće možete čuti ove likove i sa ukrajinske strane, pa to kako krene bitka za neki grad, odmah se pojavljuje na televiziji gradonačelnik tog grada, odmah priča humanitarna katastrofa, ne dozvoljavaju evakuaciju, ubijaju ljude. A recite mi, ko vezuje one devojke za bandere? Ko ih vezuje selotejpom za bandere, pa im još skine pantalone i gaće do kolena? Ko? Rusi? Pa nije, brate mili, vidi se lepo ko. Ko je pucao ruskim zarobljenicima, ruskim vojnicima u noge? Ko? Došao Žika odavde pa pucao, jel da? Ne, Ukrajinci su im pucali u noge. Ko je kastrirao ruske zarobljenike? Pa Ukrajinci. I sad oni meni prodaju neku priču kako su oni ugrožena vrsta, kako oni tu ne mogu ovo, ne mogu ono, traže ne znam koliko, 7 milijardi dolara mesečno, a neki u apanažu, da bi mogli da ratuju sa Rusima. Pa čekaj prijatelju, što si uopšte ulazio u tu priču? Jer ne zaboravite da Rusi nisu 22. februara krenuli na Ukrajinu. Ukrajina je planirala 23. da krene na Rusiju. Prema tome, šta si se petljao tamo gde ti nije mesto? Ako nemaš snage i ako nemaš potencijala i sredstava da uđeš u tu bitku, sedi di si i za di si nisi, kako kažu Vojvođani. Hoću vam reći da su stvari malo postavljene naopako, znate, malo se tu vrši zamena teza, malo je cela stvar. Ja večeras ne mogu od ovog telefona, morat ćemo ovo za kasnije da ostavimo ovaj razgovor, iako je ovo jako jedan bitan razgovor koji treba da obavim, ali nebitno je, možda vam sutra prenesem utiske od ovog razgovora koji ću obaviti čim završim ovaj snimak. Znači, ljudi, ajmo mi ovako,
Ajmo mi lepo da počnemo da razmišljamo kako ćemo mi da se izvlačimo iz problema, jer ćemo definitivno biti u problemu. Znači, pokušajte da se sa svojim nekim ljudima, bliskim, ukoliko ste u toj priči nekoj, da možete da na bilo koji način i na bilo kom nivou pružite otpor, makar to bilo i online i nekim vašim sposobnostima koje možda imate u smislu baratanja tim sredstvima, računarima i tako dalje, ili na neki drugi način, vidjet ćemo, ali u svakom slučaju pokušajte da napravite kakvu takvu organizaciju da bismo mogli biti spremni za sve ono što dolazi i za sve ono što nas čeka. Znači, borba neće biti laka. I nemojte se zaluđivati da Srbija neće biti zahvaćena. Znači, mi smo ratove 90-ih sa izuzetkom bombardovanja tih 78 dana, mi smo uglavnom držali te ratove van naše teritorije. Znači, ratovalo se u Bosni i Hercegovini, ratovalo se u Hrvatskoj, ali Srbija je nekako u svim tim sukobima ostala pošteđena do 98. godine kada je na teritoriji Srbije počeo ta oružana pobuna Šiptara i koja je kulminirala sa tom NATO agresijom, ali ajte da gledamo da ovog puta ne budemo nespremni. Ajmo bar da se pripremimo koliko toliko da možemo da dočekamo sva iskušenja koje mogu da nas sačekaju. Ja vam ponavljam opet da gledajte da imate u kući zalihe svega onoga što vam je neophodno. Znate, ja stalno govorim hrana, voda, ali računajte i na lekove, računajte da imate u rezervi i po neki antibiotik i tako dalje. Mislim, ovo sad će lekari da me proklinju, ali jednostavno, kažem, bit će jako teško sa svim tim. Država uvek obećava da će ona sve omogućiti, da će ona sve rešiti, da će ona sve organizovati, ali vi sami vidite u kakvoj državi živimo i vidite da je ova država poprilično nesposobna da nas odbrani od tih nekih spoljnih napada. Jedino tom nekom servilnošću, poniznošću i tako dalje pokušavaju da kupe vreme, a to nama ne znači ništa, jer će kad tad ta politika da pukne, jer ne može se jednim dupetom na dve stolice, tako da, verujte mi, neće još dugo ovo moći da se razvlači. Gledajte šta možete sami da uradite, da sebi pomognete, jer ako budete pripremljeni na sve to što može da se desi, imate ogromne šanse da bezbolno prođete u celoj toj priči. Nikakve bežanja i dezertiranja ja ne propagiram. Da se razumemo, ja samo kažem rezervni položaj. Znači, povucite se tamo, jer u gradu ne možete ništa, ljudi, ništa ne možete. Apsolutno ništa. Ako ste nenaoružani, nemojte da čekate u gradu problem. Znači, idite tamo gde možete da budete bezbedni. Procenite i sami gde bi to trebalo da bude. Ali, sačuvajte sebe, sačuvajte svoju porodicu, da sačuvamo ovo srpsko pleme, da još malo poživi, pa se možda rode neke nove generacije koje će drugačije razmišljati i koji će napraviti jedan kvalitativni pomak napred i koji će napraviti korake koji će dovesti Srbiju ponovo na svoje mesto da bude ono što je nekad bila, znači značajan faktor i u Evropi, a Boga mi i u svetu. Znači, setite se samo onoga Slovenca koji je pre više od jednog veka, Davorina Jenka, koji je rekao: što ćutiš? Ćutiš, Srbine tužni. Ne ćuti više. Znači, kreni u akciju, kreni da delaš, reci šta ti je na umu i kreni da se pripremaš za teške dane. Hvala vam i još jednom, Hristos Voskrese.